Ladies and gentlemen, dame i gospodo, dobrodošli u najveću proizvodnju šampinjona na Balkanu. Tako priča o kompaniji Delta Danjov započinje direktor gospodin Sunil Mamgain. I već na prvi pogled jasno je da je u pravu, jer kovinska fabrika raspolaže sa 40 prostorija od po 380 kvadratnih metara za uzgoj šampinjona. 2015. godine smo došli do zemlje za ovu fabriku, a Kovin je bio pravo mesto za nju jer u blizini već postoji velika kompostara. Takođe, blizu je beogradskog i novosadskog tržišta, što je jako važno. Trenutno proizvodimo oko 6 tona šampinjona dnevno, a ponekad uspemo i više, pa bude oko 200 tona mesečno. Zapošljavamo 220 ljudi. U ovom velikom pogonu za produkciju šampinjona ništa se ne prepušta slučaju, tvrdi naš sagovornik. Sve je strogo kontrolisano kako bi se postigli najbolji proizvodni rezultati. We are getting a higher yield per square meter. Ostvarujemo najbolje prinose po kvadratnom metru u proizvodnji šampinjona u Srbiji. Stvorili smo idealne uslove i načinili bitne izmene u odnosu na praksu lokalnih farmera. Jako smo ponosni na pokrivku koju koristimo u proizvodnji. To je naša mešavina i po tome se sigurno razlikujemo. A cilj nam je da Srbija postane jedna od vodećih evropskih zemalja u proizvodnji šampinjona, ne samo po kvantitetu, već i po kvalitetu. Not quantitatively, but qualitatively. Gospodin Sunil priznaje da je dolazak kompanije u Južni Banat zabrinuo mnoge srpske uzgajivače šampinjona. Međutim, vreme i odgovoran način poslovanja fabrike pokazali su da nema razloga za strah. We do not want to... Nismo želeli ni na koji način da ugrozimo srpske proizvođače. Oni su 10 godina po istoj ceni od 120 dinara plasirali svoje šampinjone. A kada smo mi došli, imali smo tu mogućnost da prerađujemo i niko nije mogao da nas ucenjuje cenom. Zato smo rešili da podignemo cenu naših šampinjona na 140 dinara i to je uticalo pozitivno i na lokalne farmere. Tačnije, oni su nas pratili i podigli cenu svoje robe. Takođe, mi smo se više orijentisali na preradu nego na prodaju svežih šampinjona, što im opet daje prednost. Od početka smo težili tome da oni napreduju sa nama, nikako da im naškodimo. Deo proizvedenih šampinjona u ovom kompleksu proda se u svežem stanju u domaćim marketima, dok se veća količina izveze kao smrznut proizvod. A da bi se kupcima obezbedio najbolji kvalitet, proces branja i hlađenja pre zamrzavanja ne traje duže od pola sata. Zato je ova kompanija lako pronašla sigurne kupce u Ruskoj Federaciji i Holandiji. A tako dobri rezultati i visoko pozicioniranje na dva najzahtevnija tržišta iznedrili su još ambicioznije planove koji će dodatno unaprediti dosadašnju proizvodnu praksu. We are doubling our capacity. Povećavamo našu proizvodnju. Kao što vidite, aktivno se radi na izgradnji nove hale koja će biti potpuno automatizovana i tamo će proizvodnja biti zasnovana na holandskoj tehnologiji. Kompjuteri će kontrolisati svaki segment proizvodnje, čak ćemo i berbu moći da obavljamo pomoću mašina. Imaćemo opciju da zaposleni ručno beru šampinjone koji će ići na tržište kao sveži ili da mašine beru one koji će završiti u preradi. Zaista će sve izgledati kao u Holandiji. Čak nećemo više koristiti ni ovaj kompost. Biće to drugačiji tip proizvodnje, gde će mašine u isto vreme ubacivati u leje i inkubiran kompost faze 3 i pokrivku, a centralna računarska jedinica će u svakoj sobi pojedinačno automatski održavati zadate mikroklimatske uslove. Trenutno proizvodni ciklus traje 52 dana, imamo dva talasa, a po toj tehnologiji ciklus će trajati kraće. 36 dana sa takođe dva talasa berbe. Početak će financijski biti izazovan jer nam trebaju razne mašine, ali na kraju će se sve isplatiti. Takođe šansa za ljudsku grešku bit će svedena na minimum. Proizvodni proces će biti sigurniji i omogućit će nam da zatvorimo fabriku, ostavimo kompjuterima da kontrolišu sve i bezbrižni odemo kući. And let computer take over.
Već jeseni se očekuje završetak radova na novoj hali. A kako se jedan projekat bliži kraju, tako se sve intenzivnije razmišlja i radi na zacrtanom kompanijskom cilju, a to je za 5 godina učetvorostručiti proizvodnju na 35 tona dnevno i zacementirati poziciju Kovina kao najjačeg tržišnog igrača na Balkanu kada je u pitanju proizvodnja šampinjona i plasman širom starog kontinenta, tvrdi nam gospodin Sunil.